Zdravo, u današnjem videu uvodim vas u Budimpeštu na 3 dana. Uživajte! Evo nas opet u Mađarskoj, danas idemo u Budimpeštu, pošto nam je u Segedinu prošle nedelje bilo prelepo, mada smo mi i prošle nedelje hteli da idemo u Budimpeštu, pozadnje se vidi neki kaos, mislim, nisam sigurna. Mi smo i prošle nedelje, kada smo stigli u Segedinu, hteli da idemo u Budimpeštu, ali neko nećemo, pošto velika je i ne vjerujem da bismo je obišli za 2 dana, nećemo ni sad, pošto sad idemo na 3 dana, ali, eto, ja sam mogla samo toliko da uzmem slobodno. Tako da, eto, mislim da smo već stigli. Budimpešta nisam sigurna, ali mislim da smo tu negde blizu i da, išli smo na granični prelaz Kelebija i brzo smo baš prošli, ali ja sam mislila da manje vremena treba da Budimpešta, ali treba baš baš. Mislim da se vozimo sigurno nekih 5 sati, ali sigurno, tako da, eto, to je to za sad. Čujemo se malo kasnije kada stignemo u hotel ili odemo negde na ručak. Budimpešta, glavni grad Mađarske, osnovana je 1873. godine spajanjem 3 grada, Budima, Obude i Pešte. Prvobitno grad je nazvan Pes Buda, a kasnije ime je promijenjeno kako bi udovoljili javnosti. Budim je bio poznat po velelepnim četvrtima i visokoj klasi, dok je Pešta bilo mesto gde su živjeli obični građani. Obuda se nalazi van domašaja turista i tamo možete vidjeti rimske iskupine i divan krajolik. Stigli smo konačno, hajde na brzinu da vam pokažem. Sobu mala je, ali jako lepo miriše. Ovde, odmah kada se uđe, tu je ormar, samo malo da se odaljem, da se lepo vidi, tu su vrata, ogledalo, televizor, ovde imamo aparat za kafu, šolje, čaše i vodu smo dobili. Ovde, evo ovde je krevet i baš je lepo, nemamo terasu, to mi se baš ne sviđa, ali nema veze. Evo da vidite u pogled, mislim lepo je. A sad ne mogu lepo. Eto ga nam ga pogled, mada ni nećemo biti nešto mnogo u sobi. I evo ga kupatilo. I ono isto lepo i sve prelepo miriše. I eto, to je to što se tiče sobe. Odoh mu da se presvučem, pa idemo negde da šetamo i da moram da vam kažem da sam oduševljena, oduševljena Budimpeštom. To je to što sam samo malo videla, ali sve je stvarno prelepo. Ovo je verovatno razlog zašto soba ovako lepo miriše. I da dobili smo i ove salvete, super. Ekstra je soba. Prvog dana odlučili smo da ćemo jesti u restoranu Lucky 7 Burgers, najviše zbog dobrih recenzija na Google-u i mogu reći da su te recenzije opravdane, usluga kao i sama hrana u restoranu je odlična i moja ocena za ovaj restoran jeste 8 od 10. Nakon ručka svratili smo do Cat Cafea, ovo je jedno baš popularno mesto u Budimpešti. Ja obožavam mačke i zato sam odlučila da ovde popijem kafu. Nisam ih mazila jer sve mačke ovde izgledaju besno, to jest verovatno zbog velikog broja ljudi koji ih ovde po ceo dan gnjave. Najviše zgrade u Budimpešti su Bazilika Svetog Stefana i Parlament. Obe građevine su visoke 96 metara. Činjenica da su Bazilika i Mađarski parlament iste visine nije slučajna, već simbolična zbog jednakosti crkve i vlasti u Mađarskoj. Danas zvanično nijedna zgrada ne može biti više od ove dve.
Dok smo šetali, pronašli smo jedno zanimljivo mesto, to je kafić koji prodaje japanske čajeve i poslastice. Jedna od omiljenih stvari na putovanjima mi je da isprobavam različitu hranu i pića. Uzela sam ovo po prvi put da probam ovaj moči sladoled. Valjda je to unutra sladoled, nemam pojma. I ovaj čaj, on je kao, pa mislim, čaj s mlekom. Ali nije loš. Evo se malo rastopila. Pa kako se ga buljaš? Daj mi malo. Vožnja budimpeštanskim okom košta 10 eura po osobi i to je jedna magična vožnja sa prelepim pogledom na čarobnu Budimpeštu i mislim da smo izabrali pravo vreme da se provozamo tik u zalazak sunca. Definitivno najlepši grad u kojem sam ja do sada bila. Ja bih ga opisala kao jedan opušten grad sa prelepim građevinama i bogatom istorijom. Ukoliko nikada niste bili u Budimpešti, obavezno je posjetite jer je milion puta lepša uživo nego na snimcima. Danas nam je drugi dan ovde i juče nam je bilo prelepo. Ništa nismo planirali, već smo onako šetali, išli gde smo hteli i tako. Tako da i za danas isto nemamo nikakav plan. Ja odam sada malo da se sredim, pa idemo u akciju u Budimpešti. Čujemo se kasnije. Jedna od najpopularnijih znamenitosti u Budimpešti jeste Trg heroja. Ovaj trg upisan je na UNESCO listu svjetske kulturne baštine. Cilj gradnje ovakvog prelepog monumenta bila je želja da se na jednom mjestu predstave najvažnije istorijske ličnosti mađarskog naroda. Nakon šetnje trgom, otišli smo na ručak u restoran Paprika van Lego, koji služi tradicionalna mađarska jela. Moja ocena za ovaj restoran jeste 7 od 10. Hrana je bila dobra, samo mislim da bi mogli možda bolje da je serviraju. Restoran je prepun uvijek, tako da je potrebna rezervacija ili da se dođe na samo otvaranje. Teško vrata. E ovako se ulazi u naš smeštaj. Ovo je kao u nekoj zgradi. Sam da pozovem lift. Starija zgrada, ali baš jako lijepa.
Metro u Budimpešti jedan je od najstarijih na svijetu i prvi u Evropi. Na samo jedan metar ispod čuvene Avenije Andraši, putnik je od maja 1896. godine vozi metro linije M1. Svaka stanica metroa priča je za sebe, pre svega zbog same uređenosti interijera, a poseban je osjećaj pri saznanju da metrom prolazite ispod Dunava. Smo sigurno par puta dnevno išli u ovaj kafić, to jest ovaj japanski kafić Fine Tea, da stalno isprobamo nešto novo i dosta toga je stvarno bilo super. Jedino onaj sladole sa mačom je bio grozan. Eto, samo to nije bilo dobro. Mjesto na kome možete pojesti odličnu picu jeste Manu Plus. Ovo čak ne liči uopšte ni nekakav restoran, ali pica je odlična i onako malo je zavučeno u jednoj zgradi i odlično je. Mi smo danas prešli, ja mislim, preko 30.000 koraka. Mislim da u životu nisam toliko prešla. Možda i jesam, ali mislim da to sigurno nije bilo skoro. Sada je 7 sati, idemo još da šetamo, jer je uveče ovde prelepo kad popale ona svetla. Ma, prelepo. Ja sam se iskreno juče oduševila. Grad je prelep uveče. Ne mogu rečima da opišem koliko je lepo. I da samo da vam kažem da sam se oduševila i metrom, žao mi je stvarno što mi u Srbiji nemamo metro u Beogradu, jer ono s jednog kraja grada stignete na drugi ono za 10 minuta, tako da, a košta samo 5 eura za ceo dan, mislim da je to super i ništa, čujemo se kasnije. Najpopularniji sladoled u Budimpešti jeste Gelato Rosa, koji pravi sladoled u obliku ruže od ukusa koji sami izaberete i mogu da kažem da je vredalo čekati u redu jer je sladoled bio odličan, ocena 9 od 10. Budimski bastion je jedan od najpoznatijih spomenika kulture. Nalazi se na brdu Budim, sa koga se pruža predivan pogled na celu Budimpeštu. Ribarski bastion se sastoji od 7 kula, koje predstavljaju 7 mađarskih poglavara, koji su zajedno osnovali državu Mađarsku 895. godine. Istorija kaže da su nekada u podnožju zidina brda Budim živjeli ribari u delu grada koji se zvao Riblji grad i da su na brdo dolazili kako bi prodavali svoj ulov. Danas nam je treći dan ovde i bili smo na onom ribarskom bastionu bukvalno 5 minuta jer smo toliko imali vremena jer ovaj naš apartman smeštaj, ne znam kako da ga nazovem, nema parking, tako da smo morali da požurimo jer ovde možete samo 3 sata da parkirate i onda morate negdje drugdje vidjeti, tako da idemo sada do grada i nadam se da ćemo pronaći negde parking, idemo još malo da kupujemo nešto, tako ja sam vidjela naravno neke lepe šolje, tako da ću to da pogledam i eto neke suvenire, idemo negdje da ručamo pa ćemo da krenemo kući. Mislim, žao mi, ali eto, obišli smo stvarno dosta toga.
mislim da sam za ova tri dana snimila samo jedan mali deo Budimpešte, jer nije moguće prosto za tri dana sve obići. Iako smo mi non stop šetali, ja sam kući došla preumorena. Obišli smo dosta toga, ali ima još dosta toga lepog što se može posjetiti. I evo što sam se kupila u Budimpešti, bila sam naravno u Demu i u Auchanu, nisam sigurna da li se tako čita naziv te prodavnice. Uzela sam jedan ovaj veganski protein, ovo je prelepo i prelepo miriše, zatim jedna ove lazanje sa durom pšenicom, uzela sam jedne ove loptice sa prosom, jedino što mi se ne sviđa kod njih je što nisu slane, već su samo začinjene, zatim jedan ovaj kapućino sa ovsenim mlekom, ništa posebno, bez veze, mislim da ga nikada više neću kupovati, zatim uzela sam jedan ovaj gel za uširanje sa narom, prelepo miriše, i da, ovo mi je trenutno omiljeni roll-on dezodorans sa vitaminom E, prelepo miriše i odličan je. Mislim da je malo skuplji, ali vredi svaki dinar. Zatim uzela sam i ova dva rolona od BioBaz. Ovo je sa zelenim čajem i ovo je, mislim da je sa šiputerom i jojobom. Zatim uzela sam jedno univerzalno sredstvo za čišćenje sa pomoranžom od Proša. Ovo još nisam do sada koristila. Zatim uzela sam vanilin šećer i mnogo mi je žao što nisam uzela još par kesica, jer mislim da ovo sigurno nema kod nas. I da uzela sam bourbon vanilu da imam za kolače. I naravno uzela sam i suvi kvasac, jer mislim da to isto sigurno nema kod nas. Žao mi je što nisam uzela više. Zatim jedan ovaj ovseni jogurt. Ovo je grozno kada se jede samo, ali kada se pomaže sa ovim proteinom je odlično. Zatim uzela sam jedne ove vlažne maramice Baby Love. I ovo sam kupila jednoj prodavnici koja prodaje tako ručno rađene stvari. Uzela sam jedan magnet i jednu ovu šolju. Imaju prelepe šolje, ja sam jedva suzdržala da ne kupim sve šolje jer su sve prelepe. I uzela sam još omekšivač i prašak i to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!